Nedavno je bilo primedbi od strane radnika dole industrijske zone da u tom delu nema dovoljno parking mesta. Da li se ono nekako može regulisati? Pa to je sada diskutabilno da li u tom delu nema dovoljno parking mesta s obzirom da kompanija Tigar ima odgovarajući parking prostor koji se trenutno ne koristi u nekom svom punom kapacitetu iz nekih razloga koji su poznati radnicima Tigra. Dakle, ja u to ne bih ulazio. Ono što ja mogu da kažem je da je Zakon o bezbednosti saobraćaja u pogledu parkiranja veoma jasan. Dakle, zabranjeno je parkiranje na trotoarima u skladu, kao što sam rekao, u skladu sa zakonom. I tu apsolutno postoje svi preduslovi da u slučaju kada je vozilo parkirano na trotoaru reaguje saobraćajna policija izricanjem odgovarajuće mere u skladu sa zakonom. Takođe, u skladu sa propisima koji uređuju komunalnu delatnost, zabranjeno je parkiranje na javnim zelenim površinama i u tom slučaju nadležna komunalna inspekcija može da izrekne odgovarajuće mere.